sam, dok ti ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo san. Znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan. Ustani familijo, treba da radimo familijo. Kurac komšu, pičku materiju jebate. Bre komšu, šta mi radiš komšu, jebote familijo. Ideš u kurac, brate. Odo, ništa, da radim u ruke pa se vidimo posle. Komšu, familijo. Brat. Good morning. Brate, istromira me jebate. Zamisli, bolje ja nego neka Drakula, brate. Kakvi ste vi ludaci, jebote, ja bio spreman da umrem, majke mi kad sam se probudio. Šta vama pada na pamet, brate? Familijo, jebote, kakav je ovo, brate, pičko materinu, a? Pitam njega, koju pesmu da otpeva, kada pevamo neku jutarnju, kaže. Zativ jutarnju neku. Jutarnju, kakav jutarnju. A dečko je kakav je jutarnju. Nije se pojeli, gleda da jeste.